I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Agar.pro. Kada krenemo odmah, idemo tu jednog lika koji hoće nas jede, ali nas je promašio. Veliki je se raspao i opet je postao veliki i tako. Ja moram da budem veliki. Dođi vamo Ronaldo. Nemoj da pucate na mene. Ja sam mali. Dođi vamo. Ok, hvala. Ok, stoj. Ok, a, ulovo, padlo se. Ovdje nema nikoga. To je super. Ovo ću sada da probim. Evo, već smo veći. Подняли, хлопайте, давайте, песенка простая, глупая такая, все мне очень Ovako će da bude. Već imamo 2000 skor i pojeli smo nešto. Već kad budem ovo su se raspustali kamište. I evo sad ću stop. I evo opet sam počela snimam mini. Nisam pojela. Bežimo. I evo pojela. Kako se zove? Много вагой. Как что ты Ajde ma vi. Šta je bilo? Se ne smeš? Moram da pucam ove. Dobre. Sad ćemo ove mavi vijati. Ne čutim. Još me vi ovaj mani. Neka vija. Ne, više ne. Incici. A kept. Kako se zove? Ne. Nećeš. Hoću ja tebe. Dođi vamo štene jedno malo. Joj, ljudi, moramo sve iz početka.
Ja sam... Nisam stopirao. Mislila sam da sam stopirao, ali nisam. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!